Odmah te pitam, šta si poželeo ti u ponoć 2018. da se desi 2019. godine? Ja sam u ponoć 2018. godine shvatio da je jedan ujutru. Aha. Sam shvatio da je da nisam u ponoć, nego sam bio u drugoj vremenskoj zoni, te sam stoga ja u ponoć promašio. Dakle, razmišljanje. A u ponoć po tvom vremenu, tamo uopšte, šta si poželeo za novu 2019. godinu? U ponoć meni i drugima, kao i mojoj široj i užoj familiji i ljudima koje volim i koji mene vole i mojim fenovima, sam poželeo sve najlepše. Milena Predić, glumica, pričat ćemo večeras o premijeri filma Taxi Blues, koji se dešava 16. januara, znači za 8 dana. Milena, dobroveče, srećete novu godinu. Šta si ti poželjala nekome za novu godinu, sebi, na primjer, da se ostvari? Pa, poželjala sam uvijek da budemo svi zdravi i živi, da radimo ono što volimo, jer samo je to put za onako... Raj. Tako je. Večeras sa nama. Sa nama. Andrija dovršava vaše rečenice. Da, tako da će biti neka nova igra. Da, neki svešteni. Da, da. Gde ti stadoh, ti produži. Gde ti stadoh, ti produži. Gde ti stadoh, ti produži. Gde ti stadoh, ja produžim. Dobro, znači da smo svi zdravi. Tako je. I veseli. I veseli, jer je to popločan put do raja zdravlje. Eto. Tako da kažem. Dobro, Milice, sreća ti nova godina. Hvala također. Šta si ti poželao sebi i drugima? Pa mnogo lepo nešto. Ti pa šta? Jašo, sve uveselo. Da. Samo uveselo. A gde živite? Tu pozadi. Pa ja svake godine kao neka baka, samo zdravlja, da smo živi, zdravi, veseli, eto. Neka svadba, neko dete, ili ovo dete, pored tebe, tvoje dete koje ćeš na večeras predstaviti. Da, to je moj iz prvog braka. Iz prvog braka, dugo si ga krila. Da, dugo sam ga krila, večeras ga otkrivam, Todor Todorovski. Todorovski, nije, to je Todor Jovanović, pričat ćemo Todor Jovanoviću. Dobro, šta se sada poželao za novu godinu? Šta da ti se desi u 2019. Da mi se desi jedan album, pa može beba, što da ne. Pa. Samo da dođe. Pa, da lupetam, da se naštelujem na lupetanje ili ne. Pa molim te da, nova godina je praznici. To se razmišljam, znaš. Pa dobro, okej. Ili da se ukalamustrim. Ukalamustri se, dobro. Ne, ideš na prvi mod, nemoj to. Veselo, večeras imamo premijeru filma, ti imaš hit i prošle godine prebacujemo ga u ovu godinu. Tako da imamo mladu zvezdu, to je Todor Jovanović. Bravo, Todore! 30-godišnji glumac mladalačkog izgleda. Benjamin Button. Benjamin, ti imaš 10 godina. Da. Todore, šta si ti poželeo u ponoć za 2019. Sebi, na primjer? Da smo živi i zdravi još godina 100, da je sreće mir i da nas čuva Bog, da su najlepše žene u otvoru nas. Nemo šta da kažem. Dobro. Sam ja njega džabe doveo. On malena zna. Čast, ko je ovaj gospodin, svi ga predstavite? Gospodin Todor Jovanović igra glavnu ulogu u našem filmu Taxi Blues, zajedno sa nama. On je jedan nenormalno, nevjerovatno talentovan dečko. Sjajan, fenomenalan tip, dobar momak, dva put ženjen, troje dece. Inače je iz Kragujevca. Da. Je li tako? Tako je. Je se kaže Kragujevac ili Kragujevac? Kragujevac. Kragujevac, znači Kragujevca? Tanjir. To je možda istočni deo Srbije. Milice, nije to strani jezik. Ali ona pita kao, da vi u Češkoj govorite tanjir? Kako vi kažete kažete tanjir? Play! Kako me pogleda? Kako mi Kragujevcu kažete, tanjir? Znaš mi, ako kine se. Generalno, je li težak život u Kragujevcu? Kako me pogleda? Tako da u ovoj komediji, stvarno, počeli smo komično ovu noć, da kažemo. Tako da, Taxi Blues, 16. januara, Savo Centar. Pričat ćemo, sad ćemo uskoro.